mjestog okršaj u zadruzi. Tokom porodičnog sastanka povodom obaveze koje zadrugari treba da obave u narednim danima došlo do žestokog sukoba između Baneta, Čonaka i Mensura. Naime, do haosa je došlo jer je Mensur peckao Baneta sve vreme zbog zadatka koji je trebalo da obavi, a onda Čonak počeo da provocira Mensura za crnim stolom što je Darpašić iznerviralo pa je nasrnuo na njega. Ivana i ja čistimo spoljni toalet, neki su prešli sa pušenja na lizanje, a pare što duguje u teretani, prozivao ga je Čolak, a potom ga je pljunuo u facu, na što je Mensur odreagovao tako što ga je ispolivao vodom. Obezbeđenje odmah odreagovalo jer je došlo do žestokog okršaja Čolaka i Mensura, te su se nekoliko puta pljunuli u facu. Cela situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Što se tiče ove situacije, mišljenja i pogledi ljudi su drugačiji, odnosno podeljeni. Neki su na strani Mensura, neki su na strani Baneta Čolaka, dok ti koji su na strani Baneta Čolaka žele da što pre vide leđa Mensuru, to jest kroz vid diskvalifikacije. Da li će biti spremna nova diskvalifikacija u reality u Zadruga 3, ostaje da se vidi u jednom kraćem periodu, verovatno kada budu bile gotove rođendanske žurke.